Da li ste znali da ako napišete vašem Snapchat prijatelju da li možeš da me vidiš, odgovorit će sa ne, ne mogu da te vidim, a onda sam ja slikao flašu sa vodom i moj Snapchat prijatelj koji je rekao da ne može da vidi, odgovara sa izgleda kao da se hidriraš. Ipak može da vidi. Da, pišite mi da li ste znali za ovo.